Iz Fonda za razvoj poljoprivrede prošle godine izdvojena su oko 3 miliona dinara za registrovana poljoprivredna gazdinstva u ruralnim područjima za proširenje smeštenih kapaciteta i njihovu adaptaciju. U lokalnoj samoupravi kažu da će uskoro biti raspisan nov javni poziv, a u budžetu za ove namene planirana su 3 miliona dinara. Finansiraće se kao prošle godine do 50%, odnosno najviše 300.000 dinara od ukupnog iznose investicije. Smatramo da za cifru od nekih 5.000 eura ili 600.000 dinara mogu da se urade ozbiljne intervencije i na samim objektima, ali ono što da ne kažem savetujemo nego na šta stavljamo akcije na to jeste i oprema koja može, koja može da, se, da se kupi i Zaista smatramo da taj naš poziv iz godinu u godinu može da bude sve popularniji. Mi smo stavili ovaj, 3 miliona dinara u, u, u taj budžet, međutim, ukoliko bude interesovanja, mi ćemo ovaj, taj budžet i povećati. Mogu da konkurišu gazdinstva koje se nalaze u parku prirode Stara planina i pojedinim selima u specijalnom rezervatu prirode Jerma. Turistička organizacija jeste servis za odgovore povodom tog konkursa, ali se i meni javljaju, mnogi ljudi pitaju, Da li možemo mi, recimo, na obroncima Vlaške planine da konkurišemo u specijalnom rezervatu Jerma? Naravno, mogu svi. Možda će samo biti malo drugačije ovaj, um, to bodovano, ali naravno, stara planina nama jeste prioritet, naročito sada da dobila je status nacionalnog parka i mislimo da trebamo da je razvijemo, ali nećemo skratiti nikome pravo da konkuriše. Novčana sredstva su namenjena za adaptaciju, izgradnju, sanaciju i rekonstrukciju objekata. Moći će da konkurišu vlasnici poljoprivrednih gazdinstava, fizička lica i privredni subjekti. Ove godine novine u javnom pozivu. Mi smo ministarstvo već poslali, čim dođe ovaj, ta saglasnost, mi ćemo objaviti ovaj, javni poziv, ali ono što je veoma važno da kažemo, najverovatnije ćemo uvažiti sve račune koje ljudi budu napravili od 1. januara ove godine, dakle sada ono što kupuje sa tim će moći da konkurišu i da im se sredstva na kraju refundiraju. Znači radi se o refundaciji troškova, mi smo prošle godine to uradili konceptualno tako što smo rekli da na recimo 300.000 uloženih grad daje još 300.000, radi se predfinansiranje, dakle ljudi plaćaju sve to, a kasnije po opravdanim fakturama i po obavezama iz ugovora grad to naravno njima vrati, to je bilo apsolutno uspešno. Cilje lokalne samouprave je da se smeštajni kapaciteti u ruralnim sredinama u dvostruče u narednim godinama, dodao je Colić. Tokom 2021. godine potpisano je 11 ugovora sa stanodavcima, a broj leževa je povećan za 60. Smeštajni kapaciteti povećavaju se gotovo svakodnevno i van ovo konkursa, kažu u turističkoj organizaciji Pirot. Trenutno je u selima oko 40 smeštajnih jedinica sa oko 300 leževa.